Au, noćas su Filip Reljić i Tara Simov ušli u žestok okršaj zbog jednog piva, danas je sukob eskalirao za vreme sastanka na kom su njihovi cimeri komentarisali kako je Mirko Gavrić podelio u nedelje budžet. Filip koji je dobio najmanji budžet poručuje Mirku da više ne deli budžet sa Tarom jer su svađi. Tara je odmah odreagovala i ušla u sukob sa Reljićem, rekla je da nije zadovoljna budžetom koji je dobila, ali da se razočarala u Filipa. Potom se u sukobu umešao Mateja Matijević kada je pokušao Taro da izvede u dvorište, ali nju je to dodatno iznerviralo. Obezbeđenje je odmah uletelo u kuću. Toliko o ekipi, ljubavi i drugarstvu. Ja sam prva koja može da priča o drugarstvu. Uvijek sam bila tu za tebe. Kada je tebi bilo najteže i kada nisi imao šta da jedeš. Zbog malog budžeta sram te bilo za jedno pivo. Da li je jedno pivo vredno prijateljstva, vikala je Tara. Nisi bila tu, znaš i sama zbog čega. Ti si poslednja osoba koja može da mi priča o moralu. Sebična si, guzica jedna, pivo nije vredno, nego to zbog tvog komentara, govorio je Filip.